Čas je počeo, vi gledate Jasaštajna i ovaj naš serijal Nemoj biti taj lik, to jest L1K. Nemoj biti taj lik! U prošloj epizodi smo pričali o profesorima, a sada je vrijeme za Nemoj biti taj lik, učenici. I naravno, Fanta, hvala. Pritisnite like, subscribe i ajmo da počnemo. U prošloj epizodi smo pričali o tome kako neki profesori ne puštaju se da u WC tokom časa. Pa dobila je. Pa što ne kažeš da si dobila? Ne može, brate. Sve je to isto. Sve to isto potpada pod jedno pravilo. Ne može se izlaziti za vreme časa. A sada ćemo vidjeti kako to izgleda kada profesor normalno postupi, ali neki učenici dobacuju u takvim situacijama. Čisto da vidite, nisu uvijek profesori ti koji naprave takvu situaciju. Y, zatvorena zagrada, jednako. Izvoli Mašo, slobodno. Profesore, ja sam dobio, mogu ja se prošetam. Zatvorena zagrada, jednako. Pretpostavljam da si dobio rešenje zadatka, možeš da prošetaš do table da vidimo kako si uradio. A ne, nisam na to mislio. Nisam, šalio sam se ovako. A šalio si se, a? Nisam stvarno. Ja se ne šalim, nije šala, tako da izađi slobodno da uradiš zadatak. Odmah. Kapiram zašto nekad učenici odbijaju autoritet profesora. Mislim, postoji taj buntovnički moment i misliš da si najpametniji na svetu. Tinejdžeri. Ali nekad se učenici ponašaju na času kao da su na pijaci. Luka, čitaj treći zadatak, molim te. Čekaj, ja? A čekaj, što ja? Šta je ovo što? Ja sam rekao Luka, ovdje si ti jedini Luka, tako da ti. Kako su to prozivke, profesor? Šta je sad ovo? Pa, prozvao sam te, kao što si lepo rekao prozivka, da izađeš da uradiš ovaj zadatak, treći. Ali nastavniče, pa ti si taj koji nas uči, zar ne treba mi od tebe da sad, a ne ti od nas? Luka kaže se vi, a ne ti. A vas je više? Tako je, nas je više. Fanta, Deda Toza i ja. Pa nastavniče, ne treba nama ta matematika, znate, možemo sad nešto tu, mi smo taj naši, pa kao, možemo sad malo da, čisto da preskočimo to malo sad. Dajte nam diplomu i evo, teram se odavde. Kako je to ponašanje na času? Šta ti znaš ako se ponaša na času, molim te. Daću ti ja uput lepo da siđeš dole do jednog čike, to je zamenik direktora, pa malo porazgovaraj sa njim. A on daje diplomu? Daje. Daje diplomu i daje uput za dalje iz škole, znači da nastaviš malo izvan nastavne aktivnosti. Super. Svi znamo pravilo da se mobilni telefon ne sme koristiti tokom časa, pogotovo ne tokom kontrolnog. Ali uvijek postoje oni likovi koji nekako pronađu način. Dakle, danas radimo kontrolni, morate da mi predate vaše smart uređaje, molim te, Teodora. Ja se nadam da ste se pripremili za kontrolni i da stvarno neću morati da se mučim sa vama i ponovo da vas šaljem kod direktora zbog vaših mobilnih telefona. Da pravim i sebi i vama problem ako vam to nađem na radnom stolu, mobilni. Tako, Mila, hvala. Molim te, telefon mobilni. Hvala ti. Predaj mi uređaj, hvala. Počinje kontrolni. Zar nisam rekla bez mobilnih telefona, Mila? Šta to radiš? Kako te nije sramota da koristiš mobilni telefon na mom času i mom kontrolnom? Poštovana profesorice, kao što svima nama vrlo dobro poznat zakon kaže, izričito se zabranjuje upotreba mobilnih uređaja i neprimereno korišćenje istih. A mi svi ovdje možemo da potvrdimo da Milin telefon nije mobilan, a boga mi nije ni pametan. Ovaj telefon je marke Iskra, proizveden 1978. godine u tadašnjoj Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji. On ne koristi radio talase da bi preneo informacije i iz tog razloga nije mobilan. Baš suprotno, on koristi metalnu žicu kao način za prenos poziva. Što ga ne čini mobilnim, profesorka, već baš suprotno, fiksnim uređajem. Mi pozivamo našeg svedoka iz prve klupe. Znači, moja baba ima isti ovakav telefon i ja često čujem da viče Milorade, javi se na telefon! Druga tačka vaše optužbe koju mi osporavamo jeste to da je Mila svoj uređaj koristila neprimereno. Baš je suprotno od toga. Ona nikoga nije uznemiravala upotrebom svog telefona. Ovo može da potvrdi naš drugi svedok iz zadnje klupe. Ja sam mirno radila svoj kontrolni. Nisam ni primetila da je Mila koristila telefon sve dok se vi niste prodrali.
We rest our slučaj. Čekaj, kako je izgledalo to pravilo bez mobilnih telefona tokom online nastave? Dobro, spremni za kontrolni, imate papire, hemijske i još jedna stvar, bez mobilnih telefona. Bez mobitela? Ako nekog vidim da koristi telefon, dobija keca. Tako da se svi ugasili mobilni, jeste čuli? Dobro. E. Možda malo bolje da izaberem reči. Molim vas, nemojte samo biti oni likovi koji stalno nešto grickaju na času, jer obično ti likovi kad nešto jedu, ostave ogroman haos za sobom i ometaju čas. Hashtag semenke. Aha. Daj ponovno. Ladno, dobar. Kako, dobro, buraz. Buraz, ne, možete manje malo. Vas dvoje. Jel se smije jesti na času? Izvinite, profesore. Malo smo gladni. Gladni ste? Možda smo i mi malo gladni. Izvolite, profesore. Ajde. Još, još. Morate vi da uhvatite. Make it rain. Još. Hvala. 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 Aj sad pokupite sve ovo. Priznajte da ste makar jednom bili ovi likovi. E, ajde, bežimo sa engleskom. Ajde, još tu babu na četvrtu. E, reci. Kašine, sine, videli smo na elektronskom dnevniku da ti je zaključeno jedan iz matematike. Kako se... Nemoj, molim te, znači, kod tog profesora, šta god da ga neko pita na času, on ne daje odgovor. Pa jel ga pitate? Ali ne može, znači ne drži dopusku, ne drži sekcije. Kod svih drugih profesora imamo neku grupu, negde nešto da ga pitamo, kod njega nemamo. Kaže, ja u to ne verujem, u te električne uređaje, ovo ono. I kako sam ja tu kriv? Ja, deco, razumem da su ovi zadaci nešto teži, ja ovako na prvi pogled stvarno mi deluju nekako, ajmo reći, naglavačke, ali u svakom slučaju vi mene možete pitati u bilo kom trenutku sve šta vama nije jasno. Je li ima neko pitanje da podigne ruku, da pita? Nema glupih pitanja, dakle, ako neko postavi pitanje, možda će baš, evo, Božidar, da shvati nešto što nije znao malo pre. Možete da mi se obratite i na dopunskoj nastavi, jeste možda glupo vama da dođete kod mene na dopunsku nastavu, jer vidim da svi ovde zveraju kada neko uđe kod mene na vrata u učionicu kada ja držim dopunsku nastavu i onda mu se svi smejete. Dopunska nastava, dopunska nastava. Pa nije smešno, nije smešno. Taj učenik će sutra imati pet, a vi ćete imati jedan. Zašto? Zato što je čovjek došao da pita. Došao je da pita ono što mu nije jasno. Svašta se može naučiti na ovom času. Samo je bitno da mi se javite. Imate moj broj telefona, imate Viber grupu, imate privatni chat, mogu vam se javiti na Messengeru, možete mi pisati SMS-om, možete mi pisati pismo. Ako imate markicu, doći će poštar, pokupit će pismo, odneće kod mene kući. Ja ću odgovoriti, za 5 dana stiže na adresu. Nije nikakav problem. Ali pretpostavljam da vam je sad ovde sve jasno, jer vidim da niko ništa ne pita. Sve vam je jasno, dakle. U epizodi Nama biti telik domaći smo pričali o svim izgovorima koje imate, ali kako da ne spomenemo izgovore i u epizodi NBTL učenici? Domaći, urađen. Pa znate, profesore, ja sam ga zapravo uradio, ali... Imao sam tehničke probleme i nisam mogao da ga donesem. Sećate se da sam govorio za ono venčanje koje idem. Tehnički problemi? Da, evo, iz režije mi javljaju da si imao tehničkih problema. A kada ću vidjeti tvoj domaći? Pa možete ga vidjeti, mislim, vi znate da ja sve te brojeve i te oblike i to znam, ali danas nisam bio u mogućnosti da donesem, jer na tom venčanju, znate, mog oca, mislim, prijatelj ste iz škole, on je, znate, radostan čovek i on je u svoj toj radosti prosuo vino po mom... Pošto radio sam na venčanju jer nisam imao vremena kod kuće. Pozdravi oca i javi mu da se uloguje danas na e-dnevnik, pošto će tamo moći da zatekne tvoju ocenu za domaći. A pa kako iz domaćeg ocenu, profesor, nemojte tako. Nego kako ćemo?
Vidite, ja, da li biste dali šansu da ja uradim do kraja časa taj domaći ponovo? Kraj časa je za 3 minuta, tako da imaš 2 minuta. U redu, korektno sa svim. Mislim da će ti biti dovoljno. Da, naravno. Verujem da vam je škola nekad dosadna i da biste radili hiljadu i jednu drugu stvar umesto da ste na času. I vaši profesori su nekad bili učenici i verujem da se oni sećaju tog osjećaja. I baš zato verujem da se i trude nekada stvarno približe to gradivo i da ga učine zanimljivijim. E, pošto sam primetio da ste na prošlom kontrolnom imali puno problema baš sa presekom skupova, ja ću pokušati danas da vam na malo zanimljiviji način pojasnim kako ovo sve funkcioniše. Da nije ni dolazi u školu. Njega cirkus reklamira. Ali imam možda dobrovoljaca da bi neko ustao da mi pomogne sa ovim da... Čisto da pojasnimo, verujte mi, baš je zanimljivo da bude. Mislim, nema veze. U svakom slučaju, na primjer, ovo je skup B. Ovo je skup B, isto kao što je crveno ovde, tako i ovde. I sad, ova lopta je, na primjer, broj 3. I u kom se sad skupu lopta nalazi? A baš je jednostavno, jel da je zanimljivo? Bože, me sačuvaj. A sad? Da, dobro. Možemo da pređemo na presek, na primjer. Možda vam je presek zanimljiviji. Ako imamo ova dva skupa, skup A i skup B, i sad ja sam, na primjer, broj 1 kao jedinica koju ćete dobiti ako ne budete ovo znali, i sad, gde se ja nalazim? Jel razumete možda kako ovo funkcioniše? Ja sam mislio da će vam biti zanimljivije da ovo shvatite. Profesore, ovo je cringe. Da, dobro. Možemo da pređemo mi na tablu, nema veze. Ovo sam ja hteo čisto da... Ode mi pola plate na ovo, ali dobro, nema veze. Nekad ne leži problem samo u profesoru i u nastavi, već i u samom feedbacku koji učenici daju, to jest ne daju, nazad. Možemo krenuti, deco, jel te? Dakle, mnogo je tu nekih, da kažemo... Ti razumeš ovog čoveka? Apsolutno. Svaki čas i šupljeg u prazno. Profesore, možeš to malo jasnije? Nama ga ne pitati, bukvalno nema poente. 301. Zašto kažem 301? Zato što filozofi su tada pričali 300. 300 su bile... Ajmo što ne zna da drži pažnju, ne zna ništa. Vi to mnogo bolje radili. E, sledeće nedelje dan maturanata ima da... Znači, ne da blista čas, ima da rešimo to. Svi će izaći zadovoljni, naučeni. To vam je već možda i poznatije. Točak. Neko bi rekao šta je sad. Krug. Mi ćemo ovo 100 puta bolje uraditi. E pa dobro, danas radimo sociologiju društvene grupe. Ja se zovem Sofija Dragić. Nadam se svi poneli knjige. Možete da otvorite 95. stranu. Otvorite knjige, molim vas. Ajde. Recite mi ko nije na času. Neko! Ajde, dozovite se. Šta si ti dereš tamo? To što je dan maturanata ne znači da ne treba donositi stvari. Pa bit ćete vi maturanti pa ću vas videti. Ajmo, sociologija društvene grupe, ajmo, knjiga! Daj mi tu loptu. Daj mi loptu momentalno. Oto ti zovem direktora, na što bi se obradovala. A tek što bi profesorka kad bi došla padno bi pisala kječeve, odsutne. Ajmo, tišina, dosta mi. Ovako preko glave mi vas je dosta. Dobro, sad kad smo završili priču o Charles Darwinu, prvo bih htjela da vas pitam kad je bilo vaše prvo sećanje? Da znate da je to vaše sećanje, da vam niko nije pričao o tome. Pa ajde, sigurno se sećate nečega, mislim da nije bilo sa fotografije, da znate da se vi sećate. Neko, bilo ko. Dobro. Možemo po grupama raditi, samo mi recite hoćete tako kako sedite ili imate s kim želite da radite u grupama. Jako je zanimljiv projekat, stvarno, jako je zanimljivo. Ako mi budemo maturanti, nećemo ovako smarati, majke. Bukvalno, ali dosadno. Kako si ti to uspevao? O ovome smo inače malo više pričali i u našem filmu Biti taj lik koji imate na našem kanalu,
Tu smo malo više pričali o drugim perspektivama. Oje, bonus greške. I Vukašin dobaci. E, profesore, ja sam dobio, mogu ja malo da prošetam? Mogu ja malo da prošetam? Sačekaj da se Maša vrati, pa da ti da uloža kako ima. Oh my god! A ja moram da izlazim. Možeš biti malo pristojniji. Što? Možeš dobiti keca sada. Možeš sada preći na Novosadski? Možeš. I šta će sad? Suo mi je upalo u oko, bre. Teodora, Danilo, zašto niste to podelili s nama? Jel vi znate koliko ja platu imam? Da li vi znate za koliko ja dinara radim? Teško mi je nekada doručkujem. Živim sam, nema ko da mi kuva, nemam ni kučeta ni mačeta. Moj život odavno nema smisla. Pa evo sad će da imam. Hvala. A dok se čuo, majka nešto objavila na fejsu, išla juče u Grenland. Tvoja majka je išla u Grenland. S tvojom majkom. Sa mojom majkom, tvoja majka. Vaša majka je nekom konekcijom kroz kerove i mačke i žabe moja majka. Žena i ćerka od moje majke. Ti si moj pašenog od dede? Pa naravno, gospodine. Mislim, šta vi sad nešto, pa nismo mi valjda porodice, to treba valjda sad pet lepo zaključiti i eto. Poštovana profesorice, kao što svima nama dobro poznat zakon kaže... Sve u redu. Naš klijent ne želi da sarađuje. Ili na TikToku, mogu da otvorim TikTok ako mi je lakše na TikToku. Evo, ja ću snimati, na primjer, Minecraft i možemo tu da... Možda bude live. Pitajte me na live-u. Meni je zaista jasno da ovo vama neće možda u životu trebati, ni ovi skupovi, ni razlomci, ni plus, ni minus. Neko od vas će možda biti, šta znam, Bora Čorba, neće mu trebati matematika. Hvala vam puno što pratite ove nove epizode i veliko hvala svima koji su učestvovali na ovom snimanju. I naravno, Fanta, hvala. Ovdje možete pogledati naše druge epizode i vidimo se u sljedećoj. Ćao! Neko će biti, šta znam, pastir.